U ovom klipu ćemo vidjeti ko je zaista satana, biblijski. Priložit ću versove koji opisuju satanu i da vidimo ko je satana biblijski. Znači, Jovan 8.44. Vaš je otac đavo i slasti oca svog hoćete da činite. On je krivnik ljudski od početka i ne stoji na istini, jer nema istine u njemu. Kad govori laž, svoje govori, jer je laža i otac laži. Ovaj vers nam kaže da je satana jednostavno lažov običan. On šta god je ikad rekao, bila je laž. Koji tvori greh od đavola je, jer đavo greši od početka. Zato se javi sin Jahuin da raskopa dela đavolja. Ko čini greh od đavola je? A šta je greh? Verujem da svi znamo šta je greh. Evo, ovaj vers nam lepo kaže i nije čudo, jer se sam Satana pretvara u anđela svetla. Znači, vidimo da on laže čak i o tome, znači sve one priče. Lucifer je bio pogrešno shvaćen, nije on baš zao, on je dobar i te satanske fore. Biblija nam lepo kaže koji je on, običan lažov. Znači, kad priča o bilo čemu, laže, kad priča o sebi, laže, pretvara se da je nešto, a u stvari je običan lažov. Idemo sad u otkrivenje da vidimo šta je zapravo Satana i koliko je on moćan u odnosu na našeg oca. Znači, i videh anđela gde silazi sa neba koji imaše ključ od bezdana i verige velike u ruci svojoj i uhvati još dahu staru zmiju koja je đavo i sotona i sveza je na 1000 godina i u bezdan baci je. Vidimo koliko je on zapravo moćan. Znači, on je moćan samo u laži. On je moćan samo u obmani. On je moćan samo u tome da kontroliše svoje sluge lažima i time obmanjuje ceo svet. Znači, on radi obmanom, ali vidimo koliko je on zapravo moćan naspram našeg oca Jahue. Znači, Jahua se sa njim ne bavi uopšte, nego pošalje anđela, idi ga zaključaj, i to je to. Znači, one mitologije, Lucifer, anđeo svetlosti, sunce, to su sve kabalisti, Babilon, satanizam. Ali evo, idemo i u prvu knjigu gde se opisuje kako je zavarao Evu, odnosno njeno istinito ime je Čoa, njeno hebrejsko ime. Je li istina da je Jahuo kazao da ne jedete sa svakog drveta u vrtu, a žena reče zmiji, mi jedemo rod sa svakog drveta u vrtu, samo rod sa onog drveta, usred vrta, kazao je Jahuo, ne jedite i ne dirajte na njega da ne umrete. A zmija reče ženi, nećete vi umreti, nego zna Jahuo da će vam se u onaj dan kada okusite s njega otvoriti oči, pa ćete postati kao bogovi i znati šta je dobro, a šta zlo. I evo ovde vidimo šta je bukvalno primarna funkcija satane. Vidimo da je primarna funkcija satane da odvrati od zakona, da odvrati od Jahue, da odvrati od svetog pisma, da zavara i obmani ljude. To nije teško za shvatiti, jer prvi put kad se pojavio u svetom pismu, u prvoj glavi, šta je uradio? Krenuo je protiv zakona i da uči druge da idu protiv zakona. I nekoliko vas me je već pitalo, iako imam klipove o žigu zveri, o nedeljnom zakonu i tako dalje. Kao što sam rekao u tim klipovima, evo ponovit ću i ovde, Vatikan je prva zver, hrišćanstvo je druga. Jer šta oni uče? Uče bezakonje, klanjanje, ikoni zverinoj. Znači, i oni su ti koji su doveli taj nedeljni zakon i pitaju me da li je taj nedeljni zakon dalje na snazi. Kao što vidimo, jeste. U Svetom pismu lepo piše, zapamtite šabat. I u Novom zavetu, i posle što je Jahuša vaskrsao, čak i Pavle, kojeg novozavetaši toliko vole, i on kad je išao da propoveda, i propovedao je kada? Na subote. Znači, on je propovedao na subote. Čak i u njegovim pismima se lepo govori da on održava zakon i da ne uči protiv zakona. Ali ko uči protiv zakona? Vatikan, hrišćanstvo. Znači, uče bezakonje. Učenje kontra od poruke svetog pisma. To je žig zveri. Znači, to je žig zveri. Ljudi, pravi žig zveri je satanina obmana ljudi celog sveta, što obmanjuje i uči protiv svetog pisma, protiv Jahue, protiv Tore. Evo, znači, u Isaiji lepo piše, kada bude drugi dolazak, Izaija 66 od versa 16, jer će Jahua suditi ognjem
i mačem svojim svakom telu i mnogo će biti pobijenih od Jahue, od Elohima, koji se osveštavaju i koji se očišćavaju u vrtovima jedan za drugim javno, koji jedu meso svinsko i stvari gadne i miševi, svi će izginuti, veli Elohim Jahua. Dalje ima opisa da će njegova haljina biti crvena, toliko crvena do kolena, od krvi koja je na njegovoj haljini. I hoćete da mi kažete da mi više nismo pod zakonom, da možemo da jedemo šta hoćemo? O, on je očistio sva mesa. O, on je, ne moramo više da održavamo šabat, možemo da idemo na nedelju. Ne trebaju nam više biblijski praznici. Ne treba nam njegovo ime. Ne treba nam njegov zakon. Da li hoćete to da kažete? Kada ovde lepo piše, koji jedu svinsko meso i stvari gadne i miševe, svi će izginuti. O, ma mi nismo, možemo mi jesti šta hoćemo, jel da? Zašto ne vidimo da novozavetaši citiraju, na primjer, ovaj vers, ili bilo koji drugi o sudnjem danu? Pa upravo iz tog razloga, jer bi to pokvarilo njihovu sliku dobrog, milostivog, jeli Isusa, koji nikad ne bi doneo sudnji dan, ali Biblija opisuje kako će biti. Evo, pročitajte ovo. Oči kao plamen ognjeni, sa mačem i haljinom koja će biti crvena kao krv, zato što jeste od krvi. Tako da, kada odete u crkvu i pitate sveštenika ili popa ili bilo kog novozavetaša, on će reći, ma mi nismo pod zakonom. On nikad ne bi doneo sudnji dan. On je ljubav. Sve je po ljubavi. I sa tim izvrću i Sveto pismo i Pavla i Jahuu samog izvrću sliku prateći obmanitelja velikog. Jer on je šta? Otac laži. Otac laži koji ide protiv istinitog kreatora Jahue. Znači, u Novom Zavetu ljudi, i kada je i posle Vaskrsenja, oni su i dalje održavali praznike biblijske. Održavali su sabat. Održavali su zakon. Jahuša posle nije pričao o tome, e sad kad sam ustao, sad možemo da radimo šta hoćemo. Ne treba nam više zakon. To je gotovo. Sad napokon mogu da probam prasetinu. Uvek sam želeo da probam prasetinu. Mnogo me privlači. Ili uvek sam želeo da probam te pacovčiće i miševe. Izgledaju veoma ukusno. I onda ovi apostoli sa njim. E da mogu bi ja jedan. E ja ću sa salatom. Daj odmah 12 porcija. Ja ću svinski file. Jel se to desilo? Jel to u Svetom pismu? Nije. Sad smo pročitali šta je u Svetom pismu. Znači, u Svetom pismu nema ni jedan vers gde kaže, e, gotov je zakon. Ne treba nam više. Nismo više pod zakonom. To što vi izvrćete i ne razumete Pavla i njegova učenja, to nije na Pavlu. I to što novozavetaši i crkva uči da nismo više pod zakonom i da nam ne treba zakon ishrane, to ćete vi raščistiti sa njim na sudnji dan. Jer nigde u Svetom pismu nećete naći vers koji kaže da je u redu grešiti. Ali ćete i tekako naći da ima mnogo lažnih proroka. I da ima mnogo više proroka i učitelja koji su izabrani od strane Satane nego oni koji su izabrani od strane Jahue. Ima mnogo više oni koji su izabrani od strane Satane. I to možemo da vidimo čak i danas. Pogledajmo hrišćanstvo, katolicizam. Šta je potrebno da bi postao pop? Moraš da ideš u školu za popove. I šta vas tamo uče? Uče vas ono što vi trebate i smete da učite ljude. Ako ne učite to, gubite posao. Jer zašto? Naučili su ljude da im daju ono što ljudi već žele da čuju. A to je, ma ne treba nam zakon više, to je gotovo, možemo da radimo. Isus je sve očistio, samo nam treba milost. I evo, imate odmah ovde sa strane da kupite ikone. Ikona će vas čuvati. Iako ikone krše zapovest, u 10 zapovesti, ja mislim da je 4. Ne gradi sebi lik rezani, ni kakvu sliku rezidu od onoga što je gore na nebu ili dole na zemlji ili ispod zemlje. I ne klanja im se. Eto ljudi, to je žig zveri, to je Satana, to su lažni proroci. I evo, kao što smo videli danas, i kao što nam je Isaija rekao, odnosno šta je Isaija napisao, a što mu je Jahua rekao, a to je kako će se Jahua ophoditi prema kome za sudnji dan. Tako da kogod mi kaže da zakon nije na snazi još uvek, kao prvo Jahuša nije došao drugi put, još uvek ga čekamo, jer sudnji dan još nije stupio na snagu i tek treba da dođe i da vlada 1000 godina. Kao drugo, lepo kaže, nisam došao da uništim zakon, nego da ga ispunim. I dokle god stoji i nebo i zemlja, stoji i zakon.
Tako da kogod mi kaže da nam ne treba zakon ishrane ili bilo koji drugi zakoni iz Svetog pisma, Jahuin zakon, to ćete vi raščistiti sa njim na sudnji dan. Ja ću da se držim knjige. Ja ću da se držim reči mog oca Jahue. Tako da, to bi bilo to ljudi. Vidimo se u sljedećem klipu i šalom.